vi ste dva starija brata otišli u bolnicu. Saznali ste šta se desilo i naravno čovjek od krvi i mesa reagovali ste. Bilo vam je teško, ja vidim i sada u očima teško. Oni su, ajde neću to da kažem, ali je bila i kontra reakcija njihova. Yes. Šta se događalo? Pa ništa, mi smo malo burno reagovali, oni isto. Kao da to, kao da se ništa nije desilo. To je za njih normalno. To je vas zabolelo još više? Još više. Malo je falilo da dođe do tuče. Prijavljeni smo, došle policija, ništa, mi nismo ništa da nekog udarimo ili da nešto... Ma da. Sve se završilo lepo, izašli smo posle, otišli kući, šta više ima da... Šta vi kažete? Šta da kažem, jedan veliki propust od doktora, koji nije znao šta radi, ili je bio pijan. Kažu, pa sam čula sam. Dobro, ja vas molim da ono što nismo sigurni da ne govorimo, jer je propust, ne znamo, postoji tužilac, postoji policija, ispitivaće i mi ćemo da pratimo, neće tek tako moći to da se gura po tepih, radi se o životu. E sad mi recite, jeste se vidjeli vi sa... Jesam, meni nisu dali da uđem, a ja sam cijelom ušao tamo u boks gdje su bebe i video se upravo kad sam čuo tu vest. Video si je iz daleka ili... Ne, prišao sam do nju, oni su me prvo nisu me pustali, ja sam cijelom ušao unutra i rekao... Jel ona znala da te... Tako, ja sam poslao doktor odmah, ona je čula glam u hodnik i najvjerojatnije pretpostavila i zvala me. I rekao sam doktor hitno i odmah da ide da je kaže šta se dešava. On, Vladi. I on je otišao tamo, ja nisam ovo da izdržim, tu su me držali, ja sam ušao unutra i prišao do nje. Tu rekao sam je šta sam je rekao i to je to. Više. To kad je to bilo? Prepodne danas? Tako je, negdje oko 9, pola 10. Dobro, sad evo pitam vas sve, vidim vas koliko ste uznemireni. Da li ste tu osobu, suprugu, znaju od tog trenutka do sada čuli? Yes, jesu joj čuli glas? Tako je, jutro si joj da tek u 7 telefon i od tad smo... Jesu joj dali telefon? Tako je, jutro si tek. Malo pre kad sam ja pozvala i meni kaže sestra, ja sam pozvala da pitam kako je Mirjana, kaže zašto zovete mene, kaže uzmite pa je zovite na mobilni. Kažem ja zovem vas da pitam vas, rekao, pošto znam da mobilni ste uzeli da pitam. I ona nekako drsko, onako se ponaša i rekao da popričam doktora Vladu da vidimo šta je bilo s bebicom, može li da objasni nešto. Kaže, doktor je bio na poslu, ali kaže, sad otišao kući. Ja sam rekao, dobro, ima li to da budemo na radnom mjestu i da idemo kući. E sad, ono što će tu u cijeloj priči biti bitno, šta kažu u Nišu? Šta ste vi povratno od njih do sad? Došli, mi smo već neke rezultate dobili iz Niša, da to što jeste. I iz Niša su naložili obdukciju deteta. Ja sam zvao advokata i da je advokat rekao da budemo sretni što su naložili obdukciju. Da će to sad, sutra se radi obdukcija. Jeste dobili neke papire vi? Jesmo neke papire, jesmo. Jesmo dobili. Šta piše u papirima? Pa piše mogu da vidim kad je otišla, šta je doneste sa nebom bilo. Idi gore na stočki. A šta su napisali? Znači, kako je... Šta je bilo sa bebom, da je stigla tamo koliko sati, kad je već stigla da je bila mrtva. To nam je rekla doktor Pezniš. Nemo samo umrlo. To je sestra. Dve porodice koje strade, a roditelji najviše. Ne samo roditelji. Ovo je Niško, je li tako?